U Srbiji je do sada testirano ukupno 23.398 ljudi, a ukupan broj pozitivnih do sada iznosi 4.465. Korona je potvrđena kod 533 zdravstvena radnika, a njih 1062 čeka rezultate. U posljednja 24 sata preminulo je još 9 osoba kao posljedica infekcije ovim virusom. Od toga bilo je 7 osoba muškog pola i 2 osobe ženskog pola, a prosek njihovih godina bio je 69. Ukupan broj preminulih od početka epidemije je 94. U ovom momentu ukupan procenat smrtnosti iznosi 2,1. Ulazak koronavirusa u staračke domove evidentan je u poslednja dva dana. Trenutno ima 208 zaraženih korisnika i 30 zaposlenih u ustanovama socijalne zaštite, a najkritičnije je u Jablaničkom, Rasinskom, Nišavskom i Topličkom okrugu. Za razliku od toga, u severnoj pokrajini, u Vojvodini, sada gotovo da se potpuno smiruje situacija, što ne znači da virusa nema, ali je daleko manje prisustvo u testiranima. Znači, od testiranih svega je 7 do ispod 10% je prisustvo, dok u ovim delovima koje sam pominjao, ta prisutnost nekad ide i do blizu 50% od testiranih, što direktno pokazuje da je aktivnost virusa veća. Epidemiolog Predrag Konj je objasnio i razloge za današnju najavu da će se povući iz kriznog štaba, od čega je odustao nakon razgovora sa predsjednikom i premijerkom. Kako kaže, razlog za takav potez bio je bezobrazlog kojem su oni članovi stručnog tima bili izloženi. Pored toga, duboko me pogodila molba sinoda Srpske pravoslavne crkve, o kojoj ćemo verovatno još pričati. Jednostavno, zato što potpuno na neki način negira sve ono što je dosadašnji pokušaj da se spase život i shvatajući da to do te mere ima nerazumevanja u javnosti, ja sam zaista osetio potrebu da treba da se sklonim. To je ipak nešto što nije trebalo uopšte da se desi. Ali desilo se i moram da kažem jednu stvar, da je to snažna podrška predsednika i moram da je potpuno javno iskažem. Bez tako snažne podrške predsednika i vlasti ove zemlje, mi ne bi bili u stanju ništa da uradimo osim da pričamo. Doktorka Kisić-Tepavčević se saglasila u oceni da mere moraju važiti za sve i naglasila da se epidemiološka situacija može promijeniti za dan ako se opustimo.